Ugas. Vatra, vatra samo. Ma da ga pogodam. Thank you.
jebanca, bez jebanca. Možda je lakše da pređemo neki rosni kanal, kao više. Ajde na peti, taj me je bliže, da ne vratimo što za 16 puta. Ajde ti pređite na peti, dovoljno. Kao onda kad smo počinjali, mislim, kad su svi imali ćele, osim ako mi imati šest. Ovi ljudi voze ove Porsche, ove zbog posle kako voze, kako idu, znam. Se li ovdje tako? Nema grava stavlja kaže na potu. Ljudi, jel vidio neko goš? Yeah.
da. Očekivano si ovo lako prošlo. Je, levo, desno, levo, desno. Nemam pojma. Levo.